Tadića ili za Vučića, znaš. To još iz komunizma, samo su zamenjeni igrači. Ali ne funkcioniše tako svet. Kako će oni da prođu? Ko? Pa rekao sam ja u klipu, napravit će koaliciju i bit će nam isto opet još gore. Kogo da pobedi prave koaliciju, to i nema veze mi da ne izađemo, nema veze, da izađe i 2% ljudi, nema veze. Od tih 2% koliko, šta oni se dogovore na prave vladu i... Dačić? Pa isto, Negdje će da se nađe. lutka za igranje, pa da, sa svakim. A ko je tebi od njih onako, koga smatraš najozbiljniji? Pa ne smatram nikog ozbiljno, mislim da rade svi za taj velik kapital i ne smatram nikom. Sad su samo dogovorili pred izbore da se svađaju, pošto ljudi nemaju memoriju, da boravit će i posle opet će da se udruže, tako da ne vidim nekog ozbiljno još. Ja sam bio u Kremni zbog ovog proročanstva i tamo i kod Tarabić i onaj čovjek mi je rekao, on je tamo muzej otvorio, da niko nije bio tih proroka, samo ja. Kaže, koliko vas ima na TV-u, 10.000, kaže, samo si ti. Čekaj, zar nije neko što oni